Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Pitate se kaj danas radimo. Danas radimo, čistimo našu bračnu sobu i vidjet ćete u kojem je neredu, ali ono, ko da je neka... Bio smo već ranije počistili, a da nismo to snimili. Da, moja jesmo, boga je... Ne, jesmo trebali to riješiti da, već moja nije, boga moja... kad ode, to ne znate kak će sve dobro, loše završiti ili dobro završiti. E sad, pošto sam sad ja glavni voditelj u ovom dijelu videa, a naravno moram i Gogi pomoći jer je trudna, vidjet ćete prvo u kojem je soba neredu i onda ćemo joj pomoći da mi to sve sredimo, da se dostumbamo kako čovjek zapovijeda. I eto, šta drugo reći, ništa, eto, gledajte nas u idućem videu, čistimo sobu, našu bračnu. Dobrodošli u naš novi video. Evo, kao što vidite, spavača soba je malo više razbacana nego što treba, jer smo već nešto spremali, pa taj dio nismo snimili, ali zato sad ide nastavak. Kao što vidite, tu su jastuci izdvojeni za nošenje na zeleni otok, odnosno na reciklažno dvorište, zbog toga što su stari i to su većinom ovi stari jastuci, pardon, sa ovim, dobro, sa perijem, a ja sam, znači, na prašinu jako alergična, a perije skuplja jako prašinu. I onda smo odlučili to baciti. Daj, ovaj, daj, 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 pusti ga. Ovo ti ne obreći, ti ne račun, daj. A ti si ga motala ili si ga nagurala? Samo sam ga... Znaš kaj, ajmo ga probati možda. To je samo uzak. Ne, ovo je, mali sam ja smotala već, bila i stavila u reći. Tako, a ono sam ne piši ne znam. Znaš kaj će, to će ti jako puno sreba. Kao što vidite, imamo momentalno zelene, ove žute vrećice za plastiku. Ali nemamo za drugoga. Ne, ovo baš mora, ovak se ne može. A da, nekako se ne može. Čudni su nekakve. Ma što je ne. Ja ću probati ove manje staviti u litra. Koliko stane, bar dva u svaku. A pod ovi veliki... Jel imaš ti ovi žuti što? Imam, imam. Pa znaš da sam, da sam nakupila kod mene toga. Ja te stvorim. Ovo isto može ići. Ne, ova će štepdeka morat. Mi ćemo provati u polici na dvijeti. Čekaj, koja štepdeka? Ovo ti je tu štepdeka i ovo ti je tu štepdeka. Čekaj. Daj, ne, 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 probaj ovako. On će ti se suzit ako ga ovak. E, pa tak ja radim. Čekaj. Daj drži vrećicu. Ja ću ga ovak. Ajde. Probat sad ugurat unutra. Da. Dobro. Ide. Ide. Ide, ide. Ide, ide, pa stavi. A, ćemo mi njega štiti. Malo jače. Ovako, čekaj, čekaj. Nemoj puknuti, nemoj natjezati. Neće puknuti, evo moramo probati. Ne znamo da je... Čekaj, probat ću ja ruku nekako. Ovo ima to zrak, ono da je... Dobro. E, tako. Dobro da ću ići još jedni. Ne znam baš. Ups. Super, meni ja sam htio ovo. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj. A ovo je... Čekaj, a ovo možemo i ovako. Čekaj. Još nešto stiknije da se stavi. Manje zapravo.
šta bi se moglo staviti. Ovo potrebno, ono ne može se. Ne pravi pokolica. Ovako. Posložim. Evo, kao što ste videli i čuli, upravo sam malo prije kihala. A to je sve radi prašnjave posteljine. Starog prašnjavog. Sad ćemo još tako tu. Tu uopće. Ja. Stranu. Možda. Ovoga. Ovo je još jedan stav. Ja sam primijetio. Ali još je kao reka. A znam. A dobro, i tak pucaj kad je puno ovoga. One pucaju kad treba i kad neće. Da. Baš tako. Jel imaš još što malo, što bi moglo ići? Mislim da samo malo. Moram ići ispuhat nos i po još veće. Da. Ova naranđevstu bacujemo, jel da? Šta? Ovu posteljinu, rekla si da si poderala. Jel da, poderalo mi se, da. To bacim. A je ovaj grb, je li on? Čekaj, sad ću dostavljamo, ali ne mogu. Onda maknemo ovo kaj nam ne treba. Ovo je puno, to možemo čas. Ovo je puno, to možemo čas. Daj mi ovo ne moram te ono vreći tamo da ti da mi više proti tamo. Evo to mu uzmi ovako. Ili tak. Ježemo te ide na teret. E.
pomoći. Tako. Dobar. Kaj ovo za stanje, kaj ovo? To ide. To će ići u pranje poslije. Onda je dobro, vidim što vam poče. Zato čisto. Daj mi to sve crno. To sve crno možeš izdvojiti pa ne, za pranje. Pa tu ti kažem, ali ja crno desno rečim. Zato ti kažem, ali to je za pranje. A kaj ovo? Da, da. Evo ga. E, super, ovo je sad još bolja vreća. E, super, sad smo uspjeli da turati jastuku. I ovo je za pranje. Da. I ovo je za pranje. Da. Suknja koju ću možda poslije imati da usjeti. Dobro. Ovo mogu isto u crnini staviti. Da. Samo lijepo, može neće ništa. Čekaj, zapela vješalica. Ne, nije zapela, nego ti se ovo smeće. Ne, ovo ide u smeće, jer ovo nema postave, a nekak je to problem. Okej, onda... To nemam na što rostiti. A ovo? Možeš ovo. To je šo zdobar. Dobro, pitam, što vam pitam. Ja sam odgovaram. Imaš li nešto malo manje? Da ja sad trpam u vrećicu i da mogu vrećicu. Aha, gle. Joj, kukla je vrećica. Ne, ne, neću više ništa na silu trpati. Kaj to? Znači, malo objesiti ili da... Ovo ćemo sačuvati opet prvo i negdje objesiti poslije dok se... Oči, da tam jesamo u tamo. A on ne, on ne, o, gle, kak je to. Ništa, to ide u čorak. Onda u čorak, ako ide, daj, trebalo se onda sorti. Ja idem... Vrećite se poderala, ne može više ništa uvijek. Dobro, onda ćemo to maknuti da ja ovo da guram za mašinu. Jebem ti! Jebem, ja mašinu odmah uključujem. Reklamaj. Dobro, možeš. Pukla mi vrećica, ne mogu više ništa s njom. Moram staviti. Nisam još ništa stavila, a pukla reč. Ništa. Ajmo mašinu uključujem. Ja, jebem vas. Šta imamo idući? Imamo... Šta je ovo knjiga Biblije? Da, to je... Onda i ona ide. Ona ide u papir. Ona ide u papir, zapravo nju bi trebalo, mislim da je to čak...
da sam to od nekog dobila da je to bilo blagoslovljeno. Da bi zapravo trebalo spaviti. Ne tako spaviti, nešto nača. Ne znam, ali mislim da se to ne baci, nek da se to ili zakopa u zemlju. Ili... Ono ću ne baci se papir pa će to mišiti. Joj, ovo moram. Dobro, ja ti trebam pomoć. Sad i ovdok je ovaj jastuk i ovo, trebat ćeš mi pomoć kod ovoga, kod ove velike debele štepnike. Dobro, onda ja idem ovo izgledati. Ovo je ručnik, ne znam zašto je na podu. A dobar je. Da. Ajde. No, no. Ne znam da ti trebaš tek neka statua ovdje. Da, kaj dobro da guzaš. Da, kaj dobro. Mislim da se motaš. Kaj je ovo? Ja dajem neđe dačku. Ovaj jastuk, ne ide ništa. Ne možeš podarati. Jedno razvedu to, onda ćeš, kako ćemo ga tamo razvedati. Gušće perje. Ne bi to trebalo reći da je reći. Ide. No ja se kako ti beton ne stane. Eto. Evo, on je stao samo jedan. Pa da, to je jako radim. Čekaj, da dođem. Nemo te iskoristi za boksu. Jo, će biti. Samo dva udarca napraviš i... Pukle veće, da. Kod koji je moj?
Kako ćemo se dogovoriti, ja ću onda ići pomalo to nositi u reciklažno, šta ti ćeš biti doma i šta? Ništa, ja ću onda biti doma kad ti to znalo pomalo. Ili ćemo mi to brzo odjuriti. A? Da uzmemo svaki po dve i barem dok mašina pere. Da se to onda rješavamo. Ja, ovo tu. Ali kad da smo tu urovali, ne možeš, pokušala sam, ali ne ide, moraš ga nekak... Ja, misliš da su kolica veća od ove vreće? A? A ne? A da položimo pa da ga ja nosim samo, a ti da nosim... Ne, preteško je to. Ma, preteško, pa kaj sad? U ruci nosi... A kak ćemo onda to vidjeti? Da ga nosimo zajedno, ko zmiju. Ma nema se ide. Daj još jednu neču, pa ćemo dvije stvari na vuču. A gdje ti je drugo? Ne, odnesi. Ovo je puklo, ovo ništa ne valja više. Evo i ovo je puklo. Čekaj, ovo je tada dobro. Sad ćemo od druge strane probati urat. Gledaj, ove vješalice metnemo od nas koje su dobro. Kaj je ovo isto dobro, kaj si? Šta? Ovo, kaj je ovo? Jasno. Mislim da je jasno dobro, ali... Mislim da je meni to premala jaka. Ne mogu. Čekaj, daj meni kak ću ja to. Nekako smo. Zumba, ne? Da. Bar malo da ležem.
A kaj s ovom plahtom? Za to, za pranje ili za bacanje? I za pranje. Onda to ide u drugi ciklus. Znači, nema mašina, skoro prepuna. To će biti tu. Daj samo ovo. Ovo je pukao reća. Dobro. U stvari ne trebaš. Čekaj, ovak ćemo. Ovo je mali nastup, pa ću ga pomotati veću. Dobro. Viš koliko je to malo. Ovako. Dobro. To je to. Riješen zbo. Ovo je meni najbolja. Malo zraka da ti imiš. Isuse Bože, koliko to divno, gle ovo. Hoćeš odmor? Da, samo da se istišem i ispušim nos. Hvala te. Ljudi, pauza. Dragi naši, dobrodošli u nastavak čišćenje naše sobe. Ja otvaram odmah. Čekaj, daj ovak ćemo. Ajmo mi ovo na krevet raščistiti. Pa to sam htjela. Pa ćemo svi posložiti i onda ćemo staviti odmah da djelamo. Pa lakše je ovako komad po komad robe nego cijelo. A gdje ćeš to staviti? Jel ima mjesta? Ima mjesta. Dobro. Na donji dio. Vlaknuti. Joj, zaboravili smo ovaj grbodnik. Dobro. Dobro. Pa gdje ti ona ide? To ne ide, to je samo donji dio. A, gdje ti posljedno ti staj dio? U gornjim dijelovima. Prvo ovo sad, da robu složimo. Da, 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 eto je to. A to ti i kod mene doma iskušao. A buse kodeš, malo buse zavadice. I onda ti kad ti spali prostora, onda ti je najbolje da pozoveš jedan veliki kamion i da to baciš. Da ti te ti... Tamo na one stolice. I da vidiš, stvarno. Gato. Tamo ti je roba koja se nosi. Ne, to ti je opena roba. To je opena. Zato je tako. A da ćemo je ovo ustaviti. Evo ti vješaljke. Ali nećemo ništa dugačko što se riješi stavljati, jer ovo sve ide. Dobro, dobro, to ti najbolje znaš. Uvijek više na operovu. Onda, onda treba... A, išto. I neće. I neće, Bona. Neće. I neće.
E, Boga mi, draži vam nikog nije zajedno, jedino mi. Čekamo, ovo je moja radna uniforma. Da. Daj mi molim te neku vješenicu. Jel imam koja prazna? Imaš koliko hoćeš, jel ti? Pa daj. Pa kaj je ovo? To ti je za hlače vješalica. A za hlače? Za, ali ne za treniriku i to, nego za svečane hlače. Jedno to kada bučeš, da se izgleda kao neku štitniju za guzicu. Ne, to ti se ove, kak se zovu, samo nogavice hvataju dole. Nogavice. Sa tom štipaljkom i onda je to tak. Kao Milka? Da. Da ste dobili komplet čokolade i tog svega. Pa ne znam, ne sjećam se više što je to bilo. I to treba opet i to ćemo bebat ćemo. Pa to je oprano. To je oprano kad je ona plava deka oprana. Aha, dobro. Dobro, dok je to oprano. Plahta. Ajde, kada ovu sobu bude trebala kreći, tad će to biti pjesma. To će biti pjesma moje duše. Samo zdravlje. Šta ti je? A šta je ovo, deka? Pahta, kaj je to? Ručnik. Ručnik, da. Boga mi nije. Je. Za bebu. U to su me omutavali dok sam bila dijete. Dok sam se kupala. Dobro. Ovo je tamo gdje se nosi. Rečica. Dobro. Tak. Ja znam to što ti izgubiš kontrolu nad tobom, to si samo puni. Ko u dobroj kupaloni, to si samo na neka roba koja je ona. I puni se i puni. Ima zaslavljanje ako hoćeš. Pa dobro, hoćemo ti ovo, pa ćemo još. Micho il medo. Kaj je Micho? To je gačice. Ovi su mi vrećite dobre, super. Evo ti gačice. Gačite i ovo je tamo, normalno. Dobro.
A stolnog tu iznad kreveta ide u ovaj urban u most. Hoćemo sad sve na grubo i onda samo posto pobaciti u odmah i zato. Kaže kudni, razvrsta stvari i zato. I to ti onda moje balistake i zato. Još jedna stoljna kajego. Najbitnije da smo. Dobro ti gađiš na nešto. Kad put ide na vješalicu pa ćemo ga negdje vani objeći. A daj mi ga. U ormar ne stane. I ne duga čak. Daj mi ga neku vješalicu. Da, malo. Izvadim, evo ga. Audio Hub preview. To. A ne mogu ga smotati. Majke mi, što je on težan, pa za njega treba ići teretan. Da, da. Da, da, šefe. Je, to ti je tak. Ovo je već počelo se mračiti. Je. Ali ovaj se spuštio da mi upali svjetlo. Da se bolje vidi. Čekaj da ja ovo prvo. Evo još jednog kaputa, objesi i njega to zajedno sa... Ja ne znam gdje ćemo njega objesi trvati. Ne, ne primjer. Mislim da nam treba svijetlo. Pa rekla sam ti da nam treba svijetlo, da. Mislim da se ne udarimo. I te ne zekli glusa. A čuj. Ne bi mi bio prvi i zadnji put. Čekaj. Ovo je lakše. Pa ćemo ovak. Ajde. Tak. Ti ideš ovamo. Evo ga. Tak. Još jedan stoljnjak. Što mislim da će ovaj treba da kemijsko odisti, jer ga je nekako žutilo ga je zahvatilo ovoj stranji. Ovaj stoljnjak. Zato što je žutio je. To se više ne može normalno, to se on se ne može više normalno obrati. Ovo ga trebaš baciti. Jer će ti ga u kemijsku nešto da baciti. Drogo odneseš na kemijsko, pozdravi da će ti kad više doći. Ne znam kako ne. Ali ovo treba baš izbijeliti nešto. Znači je stonak dobro. A treba kupiti onu tekućinu. Viš. Tekućinu treba kupiti. Ne, ovo stane. Treba kupiti onu tekućinu, nema u kuzinu. Jer stonio nego kao. Ali ti misli da su ovo kuzinu. Evo tamo je kuzinu. Ja, ostane te sam spavljati.
smiješ, ali to. Ja ne znam čemu. Čemu služe te? Kažem, ja ne znam čemu služe kemijska čistilna. Daš dobro, kvalitetno, jako da ti samo neko prepere i to. I ono ti je tako ništa, ono... Hajde! Gdje se ti tam svađaš? Jel? Ej, tamo je moj ljudi. Ovo je isto majica koja se može nositi. Znam se unutra nešto. I ispod obuće još i može se majica imat. To je tamo. Tako, tako, sliku skidaj. Skidaj sliku, šta? Ovo je moja haljina. A šta je ovo? Da mogla. Može i sad za krevet, a kad dođe neka znari novi. Evo ti mi trpam vesto. A, McDonald's, gdje si? Sve ovo. Ovo je potkušulja koja je nosiva, ajde tamo. A ti svojom pijamom. Ove se čarape mogu baciti za pijamu. Dobro. Tu nemam baciti, to ti je za pranje. A te svojom. E, to je bila pijama, ali ovo se, ovo može ići. Kam? U krpe, stare. Dobro, ja idem na jednu mjestu. Odi.
vidjeti šta je. Od tu sve. Sad je malo bolje, malo čišća voda izlazi s te mašine, ne neka ono pustila ono boju, šta bi ono moglo biti. Ovo je baloner koji možeš se lijepo smotati pa staviti. Tako je. I tako to je. Vrema tu. Ovo je pijama, pa ide tamo onaj drugi ormar gdje je kaput obješen. Dobro. A to sad slažemo sve na ono, na jedno samo to sve pobacimo. Gdje kud ide i gotovo. Hoćeš se ti odvalit? Neću. A kaj ti je ovo? Body? Majica. Majica. Jedna majica. Ovo je što. Da, još uvijek. Tu gore stavit. I ovo ću jedan bar morat lijepo složit sve. Ovo su isto majice. Potpuću da je zapravo. Ono što se nosi to ću staviti gore. To ću tamo baziti, to ću lijepo na ovo. A kaj ovo je ljetne stvari da se to prepere, što ste? Ljetne stvari još nemoj ništa. Prepirati, vidjet ću što ću sad u poljeće početi nosit, pa ćemo to. Ovo je jastuk. Bio. Bio jastuk. Tregeća. Mogu je tu staviti. Nekakva ljetna majica. Ne znam šta je točno. Joj ljudi, kak je neurodno. Neurodno.
neuredna soba, ali mi ju tjeramo sad. Pa ćemo mi njući srediti. Neurodna soba. Ovo isto se stavi, stavi stolnjak. Neurodna. Ovo se stavi za poslije stavi na... Da se samo stavi unutra, ove gađe i tako. Ne odgovaraju mi, ne mogu ih. Kako gađe? Utarni gađe, baš moram... Bokserice? Nisu. A ne. A ove gađe ti paš? Evo nas za YouTube. Ali ti se tu nisi ni u celeru. Nisam još budem počela pitati. E? Aj, oj, oj. Imaš i WC papir. Ovo je tu. Ovo je... Tam ručnik je pao na pod. Još jedna potkošulja. Evo ti još jedna gačica. Nisu. Koje si, šta sam dala, ovo? Ovo da. Ovo nisu gačice. Evo kaj je to? Pogledaj šta je, malo bolje. Da. Potkušu da. Ja sam mislila, mašina vatova ne ježdana. Ne, ova je. A kaj su ovom vjesto? Kaj sam nije razvukao? Pa nije, još je dobra. Ne pogledaj. Još je dobra. Evo ti ovo. Ta majica može ići u treće. Što je ovo? Da. Još. Što je ovo grečica? Da, još jedna grečica koji su dobri. Dobro klasika. Kaj te ovo popucalo? Da. Onajke. Ove gače mogu sveće ići. Koje gače mogu sveće? Tamo sam ti na rečicu hitila. Ove? Ne. Jedne sive su, sive su, sive su. A ovo krpe? I ovo može ići upad krpe. Onda to šibamo da nemamo s tim više posla. Pa nemoj bacati, kaže može ići pod krpe. Pa dobro baci da maknemo iz sobe da ne plažemo opet isto. Ovo su. Isto može gačiti, male su mi pa mogu ići pod krpe. Tako da. Kaj s ovima, kaj ovo. I košulja. Košulja, dobro. Ovo ćemo. Ovo ti isto neka potpušila. Ovo
Tu tamo stavi, to je nosivo. Di? Mašinu baci. Pa ću ti mašinu lijepo jedna složiti. Dobro. Ovo su. Ovo. Kaj, ovo je staro, da bacimo ovo pod papir, ovo od YouTube-a. To će dobro doći kad nešto bude trebalo vaditi iz nje. Koji je ovo papir? To je fascikla. Fascikla, pa da reći gledam. To je ona fascikla. Onda fascikla je prije za ovdje. To ne treba se vidjeti. Koja, šta? Užak. Ja izamislim. A ovo je što gače? Trenirka. Trenirka gače. Evo to ide na donji dio tijela. Da se zovu gače. Ovo, i ovo je još nosivo. Pa može ići tamo. A ovo je što? Ovo može utrpić. Dobro. A ove? Čarape. Koji su nažalost neke rasparene, a neke... Ovo su moje čarape. Neće da je ovo. Kaj s ovom krpom pa ne je dobro? Da. Samo mi treba oprati. Evo ga. Ovo ću mi tu dati. Ovo bi gore. I ovo ima smo, mislim, sad doveli u red. Jesno. I kaj, to je to? Pa. Da, to bi bilo to. Ljudaki, to je za nas. To bi bilo to za danas. A onda se vidimo u nastavku. Pozdrav u idućem videu. U idućem videu, da.